Šalom i dobrodošli na Via Rafa Izrael. Jevrejska fraza koja znači voli Izrael. Nadamo se da ćete ostati sa nama narednih 30 minuta dok naš učitelj, dr. Baruh, deli svoje ekspozicijno naučavanje iz Biblije. Dr. Baruh je glavni profesor na Zera Avram institutu baziran u Izrelu. Iako su svi kursevi poučavani na jevrijskom jeziku, dr. Baruh je srećan što ovu nedeljnu lekciju može da podeli sa vama na vašem jeziku. Da bi saznali više o našem radu, posetite nas na naš website loveisrael.org. Da, jedna reč, loveisrael.org. A sada, evo doktora Baruha sa današnjom lekcijom. Are you in the right way? Da li razmišljate na pravi način? Odnosno, da li su vaše misli utvrđene reči u Božijom? Ako jesu, imat ćete pobožnu perspektivu. Videćete stvari sa Božije tačke gledišta. Želećete stvari koje On zapoveda i brzo ćete ga poslušati. Problem je u tome što većinu vremena ne opisuje to ni vas, a ni mene. Veoma smo slični učenicima. Jedna od stvari koja se iznova pojavljuje u evanđeljima je kako su učenici toliko često propuštali ono što im je Bog saopštavao. Jednostavno, nisu to shvatili. Zašto? Jer su njihove misli bile usmerene na sebe same ili na njih same. Uzmite svoju Bibliju i pogledajte Evanđelje po Marku 9. poglavlje. Sad, prošle nedelje, kako smo završavali naše studiranje, videli smo da je Mesija počeo da govori činjenice, a to je da će ići u Jerusalim, da će ga izdati, da će tamo trpeti, ali on će na treći dan ponovo ustati. I jedna od stvari koje želim da ističem jeste da te informacije jednostavno nisu e, učenici registrovali. Nisu razumeli šta je to vaskrsenje i nisu obratili pažnju na činjenicu šta će se njemu dogoditi. Bili su daleko od njegove perspektive, božanske ili bobožne perspektive zašto je došao i šta će biti ishod tog dolaska. I to će se videti bez ikakve sumnje danas kada nastavimo dalje sa našim proučavanjem. Dakle, pogledajte sa mnom, deveto pogled Evanđelja po Marku, počnemo u 33. stihu. Oni se vraćaju i ovde čitamo da su došli u Kafarnaum. Kafarnaum ili... I kaže i ušli su u kuću. I kaže da je bio kod kuće, primetite da im je postavio vrlo jednostavno pitanje. Jednostavno kaže, U, o čemu ste usput razgovarali Sad je reč ovde verovatno malo jača od pukog raspravljanja, to je poput svađe ili e, argumentovanja. A, zanimljivo je to da jednostavno pitanje i mislim nije to kao da su mogli zaboraviti prošlo je puno vremena, nego kratko vreme. I šta se dešava, primetite njihov odgovor ili bolje rečeno nedostatak njihovog odgovora. Čitali, čitamo u 34. 34. stiku, kaže, a oni su čutali. Zašto? Pa ako vam postavi neko pitanje, a vi znate o odgovor, ali ne želite da delite to, to je obično zato što se stidite možda tog odgovora biće neprijatno jer otkriva nešto što o vama što više volite da ne otkrijete. Sad, naravno, Mesija, vidjet ćemo to za nekoliko minuta, Mesija tačno zna o čemu su oni raspravljali, ali oni nisu želeli da to dele i u ovom stihu mi nastavljamo da čitamo. 34. stih kaže jer su međusobno na putu prepirali ko je najveći. Sad, primetite dve stvari koje se ovde dešavaju. Mesija, on govori o svojoj smrti, svojim strašnim stradanjima kroz koje će on proći. Mislim na stih koji kaže, sin čoveči nije došao da mu služe, već da služi i da svoj život da kao otkup za mnoge. Dakle, on govori o žrtvi koju će podneti i položite sve tamo. A o čemu učenici razmišljaju? Razmišljaju o tome ko, ko će biti najveći od njih. Sad neko razmišljanje o samo odricanju, a drugi razmišljaju o samo uzvišenju. I to je otprilike tako. Ako ne budemo pažljivi oko svoje misli i ne zasnivamo ih na pismu, i ako nismo u Božjoj reči, ako se ne molimo kroz sve to pismo, Bićemo što dalje od istine. Nećemo imati pobožnu perspektivu, razmišljaćemo sa ponosom o sebi koliko smo mi veliki i koliko možemo veliki postati. I tu je problem. Danas prečesto postoji veliko učenje koje u osnovi kaže dođite, verujte u Mesiju Ješu i šta će se dogoditi rešit će vaše probleme učinit će vas da imate prosperite, da ostvarite svoje snove, postaćete tačno, naravno, uz Božiju pomoć, ali tačno onakve kakve želi da budete. To je tako daleko od pobožne perspektive. Ono o čemu bi trebalo da, da razmišljamo nije ono što želimo da postanemo. Kakvi su naši snoje, već kako naši životi mogu služiti, proslaviti istinu da, u iz... da postoji Bog u Izrelu. Kako možemo odgovoriti spasitelju koji je položio svoj život da bismo mogli imati život, kako bismo mogli služiti i ovom konceptu samoodricanja. A kada religija ima za cilj uzdizanja sebe, ona postaje idolopoklonička religija. I tako su razmišljali učenici, tako misle mnogi učenici danas. I zato moramo zaista da preispitamo svoju biblijsku perspektivu i imamo li je ili je nemamo. Dakle, Razmišljali su o tome ko će od njih biti najveći. Pogledajte stih 35. Kao što sam rekao, nema iznenađenja Mesi. On zna sve stvari. I to će se dokazati u ovom stihu, 35. stih. Jer dok je sedeo, pozvao je dvanestoricu i rekao im je, ako neko želi da bude prvi, Odmah po tom pitanju nisu mu odgovorili na pitanje, čutali su. Ali on je znao i tako on se obraća toj želji. A ono što zaista želi da uradi je da, da tu želju preusmeri. Mislim, ako želite da budete veliki, budete veliki iz perspektive carstva. Ako želite da budete prvi, budite prvi u tome da ugodite Bogu. Pa šta onda on kaže? Još jednom, 35. stih, on kaže, Ako neko od vas želi da bude prvi, bit će poslednji i sluga svih. Šta, šta to nisu želi da čuju? Mislim, ako ja želim da budem prvi, moram da budem poslednji. Ako želim da budem veliki, moram da budem sluga svima. Mislio sam da ako budem veliki, bit ću prvi. Mislio sam da drugi će mi služiti ako budem veliki, a ne obrnuto. Dakle, vidimo ovu potpuno drugačiju perspektivu o tome kakav život treba da bude, na čemu treba da se zasnivaju naši ciljevi, kako da u veri sledimo primer Mesije. Dakle, on to kaže, a zatim daje primer dalje u 36. stihu i on uzima malo dete i postavlja ga na sredinu, to jest u srednjih. A i šta Mesija radi? Pa to je ovde idiom, on uzima ga u zagrelj, odnosno grli ga i kaže im nešto, 37. stih. Kaže, svako ko primi jednog od ovih mališana u ime moje, zašto bi to uradio? Šta pokušava da kaže? Da vam postavim pitanje. Koji je časniji položaj? Mislim, ako biste nekoga pitali, da li biste radije bili profesor na fakultetu ili radnik u dnevnoj školi? Sad bi većina ljudi rekli, pa ima više časti, um, ima više pres, prestiža biti um, univerzitetski prof, profesor. I raditi u, u ma, o, to jest u vrtiću sa prečkolskim ustanovama, mislim, to svako može. Pa evo problema. Da postavim jedno pitanje. Ako ste vi učitelj bez obzira koji nivo u kojim godinama, ono što želite da uradite je da imate uticaj na te pojedince, želite da ih naučite istini i vidite da to utiče na njihove živote i dok čovjek postane odrasla osoba, ta istina, taj akademski element, čak i one duhovne stvari, uh, mislim, dete, det o, o, on dete se, deca se menjaju drastično za u kratkom u kratkom vremenu ne govorim fizički mislim e, može imati takav uticaj da malo dete stoga ako smo e, zabrinuti rezultatima nećemo razmišljati o načinima sveta razmišljajući želim da budem taj e, profesor univerziteta koji predaje u doktorskom programu tu ima časti tu je prestižne shvatićemo koliko je važno šta shvatit ćemo koliko je važno ulagati čak u malo dete. Dobar primer za to je Mardohej iz Esterine knjige. Mardoha je viđen kao pravedan pobožan čovek, iako je, je bio u sjajnoj velikoj poziciji u odboru koji je vladao velikim carstvom. Šta mi znamo o njemu? Pa uzeo je svoju nečakinju, i odgojio je, to jest odgajao je više od toga, poučavao je, učio je biblijskoj istini. Nije je dao nekom drugom da to uradi i zato je toliko važno, ako je moguće, i želim da naglasim ovo, ako je moguće da mama i tata toliko mogu uložiti u svoju decu, oni to ne daju nekom drugom da urade posebno, uh, maloj deci koje su od 2, 3, 4 godine preškolskog uzrasta koju bismo, u koju bi treba da uložimo. I ne samo da ih damo nekom radniku, već vrlo rano shvatamo važnost formiranja i uspostavljanja tih obrazaca kod naše dece. I zato ne verujemo da je to slučajnost. Mesija uzima u naruči ovo malo dete, postavlja usred te grupe i kaže, Ako primite ovo dete, šta? Primili ste mene. Dalje kaže, kaže onaj ko me prima, ne prima mene, već onog koji me je poslao. I to je važna istina. Zašto? Pa danas, posebno u uh, mesijanskom pokretu, postoje oni koji podučavaju ono što oni nazivaju uh, širom nadom. A ta šira nada je zapravo falsifikovano evanđelje. Nije zasnovano na reči Božoj. Zašto? Jer ono što kažu je ovo. Ako verujete u izraelskog Boga i zato što Bog, Otac i Bog Sin i Bog Duh Sveti je jedan, tri u jednom, jedan u 3 kažu ako obožavate Boga Otca podrazumevano, prihvatate i Sina. Pa to nije biblijski. Zapravo, Iznova, iznova vidimo u Svetom pismu upravo ono što ovde čitamo. Put do oca je preko sina. Nikad u Svetom pismu ne govori put istine i vera u njega i spasenje i iskupljenje je putem oca. Sasvim suprotno. Počinje, zato Sveto pismo u delima Apostolskim 4.12 kaže ne postoji veće ime pod nebom kojim bi se ljudi mogli morali spasiti osim imena Jošue. Dakle, nije dovoljno. Nije deo biblijskog evanđelja da se jednostavno kaže verujem u Boga i verujem jer verujem u Izraelovog Boga. I verujem da dolazi Mesija, ne znam ko je to, ali on dolazi, da će ta osoba biti u redu. Tek kada mu date ime Ješua, prihvatite ga lično, poistovećujući se sa onim što je uradio na tom drvetu. Dakle, Mesija ovo podučava. I primetite šta se događa u 38. stihu. Jedan od učenika Jovan počinje da govori. I tu dolazi do promene jezika. Umesto sina čovečijeg ovde piše učitelj. A to je zato što Jovan želi da zna istinu, želi da nauči nešto. Dakle on se odnosi prema njemu tim rečima. Jovan govori, kaže učitelju: Videli smo e, određenog pojedinca u vaše ime kako izgoni demone. I zabranili smo mu to. E, šta se sad dešava? Pa mislim da Jovan pada pod uh, osudom. Mesija je rekao primite malog, primite ljude. A šta on radi? Pa zabranjuju ljudima da u ime Mesijino izgone demone. Dakle, on to priznaje u ovom trenutku. I šta se dešava? Pa rekao je da su to uradili jer ih jer nije sledio. U čemu je problem? Nisu oni sledili zapravo za njima. Setite se odakle smo započeli da su ovi učenici među sobom pričali ko će biti najveći. I u tom razmišljanju vide nekoga ko čini čudo, izgoni demone i misle, pa on ne ide za nama, mislim, Mi smo slavni slavnih 12. Mi smo ključni. Messi je na desna ruka, on a on treba da ide, ti ljudi trebaju da idu za nama i treba da stanu u redi za nas i pošto to nisu uradili, oni su im zabranili, zabranili eh, tom pojedincu da ide dalje. Sada Jovan dolazi do zaključka, pa da li je to bilo ispravno? Pa je pitao učitelja, a šta on kaže? Nastavimo da čitamo 39. stih. A Ješu je Ješo je rekao, ne zabranjujte nikom ko radi. I mnogi Biblije kažu delo, ali to je reč za veliko delo ili čudo. Niko ko je u stanju da učini čudo u ime moje, ubrzo posle toga nije u stanju da kaže nešto loše o meni. Dakle, Mesija kaže, ne zabranjujte mu. Sad krenimo dalje, stih 40. I ovde kaže, jer ako neko nije protiv nas, on je za nas. I ovo moramo shvatiti na pravi način. Neki ljudi tumače jednostavno tako da znači, pa ako ne radim nešto protiv Mesije, ako nisam kognitivno radići protiv njega, onda sam za njega i to je u redu. Šta znači da ne moram ništa da radim, ali sam s njim? Nije tako. Ono što on ovde govori je ovo. Ako niste protiv njega, onda morate biti za njega. Moraš nešto da radiš. Nema pozicije između. Ili ćete biti protiv njega, ili ćete biti za njega. Ništa je između. I to je ono što on ovde govori. Dakle, čitamo i čitali smo i vidjet ćemo još jedan odloma koji zaista podvlači ono što je upravo naučio. Pogledajmo 41. stih. Jer kogod popi čašu vode, to jest kog, kogod da čašu vode u ime moje, jer pripada meni, to jest Mesi, on kaže, kaže vam istinu da neće propasti njegova plata ne, ili nagrada. Primetite šta on ovde radi. On ovde govore o ljudima koji pokušavaju da pomognu vernicima. A oni koji to rade neće izgubiti nagradu, odnosno dolaze i podržavaju. Ne moraju da budu iza odmah tebe, ali podržavaju i mi ne bismo smeli da budemo da im zabranimo, već da postičemo. Da će biti nagrađeni, ohrabrujući ih da to rade. To su dve pozicije i ovde Mesija, on ne govori o srednjem rešenju, ili je da ili je ne. To je situacija ili, ili nema pozicije između i to je ono što će ovde biti naglašeno ili ćemo privući ljude ka mesiju. Mesi ili ćemo ih odgurnuti. Ako radimo ovo drugo, pa vrlo je strašna neprilika biti u tome. 42. stih. I kogod, i ta ista reč obično se prevodi, uh, uvredi, uh, ili to je engleska reč dolazi od uh, reči skandala i u osnovi moramo nešto da shvatimo ili ćemo se upuštati u pravedno ponašanje ili u ono što Bog vidi kao skandalozno. Ili ćemo vući ljude ka pravednosti ili gurati u ono što Bog vidi kao skandalozno. Ovde opet nema položaja između. Dakle, on kaže u stihu 42 I kogod uvredi jednog od ove malene koji veruje u mene, bilo bi mu bolje da mu je mlinski kamen okačeno vrat i bačen u more. Tog dana, u toj kulturi, postojao je strah u vezi s morem. Dakle, odvlačenje ispod mora bile vrlo zastrašujuća stvar. To je bio položaj u kome niko nije želeo da bude. To se videlo i gore nego jednostavno umiranje. Bila je to stravična smrt. Pojenta je u ovome, ona naglašava, ako uzrokujemo da se drugi, posebno jedan od ovih mališana koji veruju, odmaknu od istine, krenu na način da budu uvređeni i krenu u pogrešnom smeru na život će biti bolje nego da bolje da ne postoji. Snažna izjava je to, a podrazumeva potrebu za promenu. Dakle, moramo se zapitati da li smo otvorene za takvu promenu. A postoji samo jedan način da se to ostvari, a i to je drastično. Sad dolazimo do jednog od mojih omiljenih odlomaka u ovom odeljku i to se može razumeti samo ako to shvatimo bukvalno, doslovno. Toliko puta ljudi kažu ovo je samo poetično, ovo je simbolično. Ne, to nije. Moramo to uzeti tačno onako kako piše. Ako to ne učinimo, prepustit ćemo sad... A ko je to, o čemu se to radi? Pogledajmo 43. stih. Ako vas ruka odvede do skandala, a to jest ako vas ruka eh, sablažnjuje, odsetite. Ovde je ključ, moramo to shvatiti doslovno. Ako vaša ruka sablažnjava, čini da, da, se spotaknete od cetice Da li zaista verujem u to? Da. Zašto? Pa odgovor je ovo sledeći. Ruka me ne dovodi do spoticanja. Nije to. Uzrok greha što sam zgrešio rukom. Mogu krasti ruk, rukom, ubijati rukom svakakvim stvarima, ali ruka nije uzrok greha. Ovde govori kako bi naglasio nešto. U sledećih nekoliko stihova ono o čemu on govori ovo. Šta god da je u vašem životu ukorenjeno u grehu, rešite se tog. Nije bitno koliko mogu biti troškovi, koristi su daleko veće od bilo kakvog nametanja. Bilo kakve neugodnosti, bilo koje promene koje morate proći, bilo kakvih kakva cena koju morate napraviti. Dakle, kaže on, to je tačno ako vam ruka natera da grešite. Ali i to ne znači, ali ako bi trebalo šta da radite, kaže preki, to je odseciti je zašto, jer bolje je da ste uh, unakaženi i uđite u život nego da imate dve ruke i uđete u, u gehinom, to jest pakao, na mesto gde je vatra i koristi se reč koju svi znamo, to je reč uh, asbestes. Sad, na grčkom ta reč znači ono što nije zgorelo ono što ne može se ugasiti, samo gori i gori. A poenta ovde, i ovo ovaj je veoma važno, jeste da ona glašava rasuđivanje. I ne samo kazna, već ovde je reč koji koristi govore o večnoj kazni. Sad često ne volimo da razmišljamo o tome. U stvari postoje mesta koja podučavaju u Svetom pismu, ali oni neće podučavati o sudu, neće govoriti na način koji donosi uverenje ne žele da razmišljaju o bukvalnom zdravlju, oni to odbacuju. Ali Mesija ne. On je pričao o tome. I dalje on nastavlja i kaže u sledećem, to je 45. stihu, ako bi te noga naterala da se spotakneš, sagrešiš. Od secije, jer je bolje ući hrom u život nego imati dve nogi i biti bačen još jednom u gehinom, u gehinom, to jest pakao. Sad još jednom, šta on naglašava? Oslobodi se svega što te čini da grešiš. Opet, noge, noge nas ne navode na greh. Sad ću možda nogama doći do mesta gde ću grešiti, ali, ali oni nisu uzrok. Ko je uzrok? Srce koje nije utvrđeno. Srce koje je šta? Pun greha. A šta je ključno? Reši se toga prekini, oslobodite se svega što ima veze sa grehom i onim stvarima koje su u suprotnosti sa Božijom svrhom. On ovde pokušava da kaže da postoje brojne stvari u našim životima koje se moramo rešiti, bez obzira na cenu. Pređemo na 47. stih. I svojim okom ćeš sagrešiti ili se spotaknuti to jest ako te sablažnjava tvoje oko, iščupaj ga. Bukvalno ta ista reč izbaci, jer bolje je ući u Carstvo Bože jednom okom nego imati dva oka i biti bačen u Gehinom. Sad u 48. stihu, on definiše pakao na vrlo jasan način. Kaže, gde? Neke Biblije će prevesti kao crv, ali zaista reč je najbolje preveden kao teskoba tamo gde teskoba nikad nije gotova. To je ono što doslovno kaže. To je ista reč, sećite se kad je Mesija bio na onom drvetu, kad je zavapio, gotovo je. Pa ovde se kaže da patnja Gehinom, e, e, to je pakao, nikada neće biti gotova. Niti kaže vatra biti ikada ugašena. 49. stih. On govori o vatri i u ostatku ovog poglavlja poslednja dva stiha, a ovde govori o vatri i u osnovi kaže da je sva uh, vatra šta? A kaže u osnovi uh, je s, uh, sa solju. Sad, to je teško razumeti jer mnoge Biblije izostavljaju reč. Najbolje rukopise govori o žrtvi. A evo o čemu on govori. Govori o vatri na dva načina. Postoji vatra koja će doneti sud i vatra je, na primer, Sveti duh je upoređen sa vatrom, A ono što ovde kaže je da će se vatra spustiti i on počinje da govori nakon toga odmah o soli. Zašto? Pa ako ste dobar učenik Tore, znate da su žrtve pomešane sa solju. Takođe, on nas naziva pravim učenicima solju sveta. Ono što ovde kaže je ovo, ako imaš soli, ako ima soli, o čemu on govori, prava so ili dobra so, kaže postoji moć soljenja, ali ako se so izgubi, moć dobra je ni za šta. Poenta je u tome, da li ćemo biti uh, ili instrument našeg primaoca Božijeg suda, ili ćemo biti poput žrtve koja je nasoljena, da Bog prima vatru koja silazi s neba na taj oltar i prima to gore. To su dva izbora, ili vatra ili sud, ili oganj duha svetoga koji nas oplemenjuje, koji nas pročišćava, što nas čini prihvatljivim prinosom Bogu, ali to će se dogoditi tek kada nešto uradimo. Oslobodite se uzroka greha, a jedini način da se to postigne je pokajanje i vera u Mesijinu ličnost, Ješu. Prepoznajući ono što je činio kada je položio svoj život kako bismo imali život i imali ga večno i obilno. I tek kada razvijemo njegovu perspektivu, kada prestanemo da razmišljamo o sebi i onome što želimo da postanemo i počnemo da razmišljamo o tome kako mu možemo služiti, tada će se i dogoditi samo ta tranzicija. Tu će doći i mi ćemo biti obučeni, transformisani i transformisani ćemo biti tamo gde Postanemo korisna posuda živom Bogu. Mesija poziva nas da mu se potpuno predamo na osnovu njegove istine. Nadamo se da ćete imati koristi od današnje poruke i podeliti je sa nekim drugim. Molimo vas da nam se pridružite svake nedelje u ovo vreme na ovoj stanici za radio izdanje lavizrael.org. Opet da saznate više o nama, posetite nas na našoj web stranici lavizrael.org. Tamo ćete naći članke i nekoliko drugih predavanja našeg učitelja, doktora Baruha. Ova učenja su u video obliku, možete ih preuzeti ili gledati u streamingu. Do sledeće nedelje, neka Gospod blagoslovi vas u našem Mesije Jošuji, dok hodate sa njim. Šalom iz Izrela.